O što vidite, koleginica Nika Mijalkov, šalim se ja, naravno, to je trofej namenjen šampionu Interfera, Zlatna Nika, koju je zaradila naša koleginica Vanja Mijalkov i videli ste upravo taj film na koji smo svi ponosni, negde ga doživljavamo, bar ja tako gledam, bez sujete, kao i svoj uspeh, uspeh celog tima. Otkrićemo kako je taj film rađen, nije kao u velikim produkcijama, ako tako mislite, pa da je Vanja dobila mesec dana pa samo to radila, nastajalo je to po 5 minuta u pauzama dok je čitala ofove, odlazila na terene, tek da znate, a saznaćete istinu o ovom trofeju. Vanja, dobrodošla u svoj dom. Da, bolje vas našla, ja ova trema, to je uvek, znači, kad sam nagrada u pitanju. Hvala ti najpre na ovoj lepoj najavi i hvala ti na tome što si bio kum ovom filmu, jer si ti dao naziv filma i moram da priznam da to zaista ima mnogo, mnogo uticaja. Kada je dobar naslov, kada je dobar film, znamo da mi naslov prodaje novinu, ali zaista je i Mumulje rađenje umetnosti tvoja ideja i hvala ti na tome. Hvala svim kolegama koji su zaista imali onako razumevanja. Film je nastao za nekih, otprilike koliko je bilo možda, 2,5 sata, koliko smo bili u selu Vlasi. Kasnije je kolega Milan Panić išao nešto dronom da dosnimi neke kadrove. Kolega Dejan Denković iza kamere ovde. Dačo, molim te samo i Denko da pozdravi naše gledalce, ako može, mi bar imamo tu mogućnost, jel tako? Denka nekako uvek biram za tu neku saradnju, za te neke filmove koje radim i zaista je odradio lavovski deo posla i hvala ti Denko na tome. Prošle godine takođe reportaža Povratak rađena na isto mesto, ali evo, Zlatna Nika u naše ruke, prvi put, kako mi je direktor naš rekao, Vlada, prvi put u Pirotu. I zaista je lepo što smo uzeli prvo mesto, mogli smo i Grand Prix, ali i Kusturice, ipak veće ime od Vanje Mijalkov. Odgledao sam ja i prošle godine film, pa se oduševio. Tomica, pozdravljamo i supruga Vanje Mijalkov, koji je tamo glumio statistu, ozbiljno glumio onaj sad, pamtim ja tu paučinu tamo porodičnoj kući, ne znam u kom selu. Trnski Odrovci. Tada je bila samo diploma, ali imam, ja sam bar sportista, sportista po znacima navoda, volim sport, da je to bio motiv da izguraš i ja ti skidam kapu, jer treba biti vredan, naravno, pronašla si temu ili je tema tebe pronašla, na kraju se setila, zaista fenomenalno, da ne otužnim ovu priču, ali i Dragice Pavlov, od koje si učila, da tako kažemo, i kada se sve to uklopi, zasluži se Zlatna Nika. Jao, jeste, jao, kada se Dragica pomene, uvek je ona knedla u grlu, zaista smo lepo sarađivala, ona je i poreklom iz sela Vlasi i nekako smatram da je ona neko ko zaslužuje upravo da ima neku svoju posvetu i da se i posle toliko godina o njoj i dalje priča. Na mene lično je ostavila veliki pečat i upravo zbog toga i njoj ta posveta i zaista sam preponosna i mnogo mi je drago što su ljudi za koje nisam očekivala čestitali. Baš kad je emitovano i kad smo mi zapravo objavili u našim informativnim emisijama i kada je Aca Ćirić iz Pirotskih vesti objavio, ipak portali su jači mediji, hteli mi da priznamo ili ne, zaista čestitke. Evo, ne slažem se s ovim. Ne jači, nego brži. Brži. Možda brži, ali što je brzo, to je i kuso, mislim, molim lepo. Ovi mlađi nekako, imam utisak da više gledaju te portale, pa kako god. Direktor ekonomske škole Marijan Ćirić je čestitao, Momčilo Đurđić, kolege iz drugih medija, zaista ljudi za koje prosto nisam znala i da prate sve ovo i mnogo mi je milo zbog toga i hvalim na tom i hvala svima vama što ste imali razumevanje, jer zaista je bilo to i ostajanja posle posla i montaža. Milutin Kostić, najveći deo posla, zaista montažer i njega uvek biram za montažu, nekako tu ekipu ne menjam. Treba tu negde da se sklopi energija, ili tako? Tako. Nekad, bar mi svi to znamo, i Bora, i ti, i ja, i kolege koji rade, da stvarno treba negde da klikne i da se nekad i dobre priče prave bukvalno za 2 sata. Je li tako? Jeste. Jeste, jeste. S obzirom na to da je Zoran Mojsilov zaista veoma zahvalan sagovornik, to znaju svi. Veliki ljudi su u suštini zahvalni sagovornici. Da li, nije
bez te energije nekako imam utisak da se ne bi moglo sve to da sklopi, da u jednom danu i u jednom trenutku budu na istom mestu i Zoran Mojsilov i porodica Bugarski i Saška i Miša, koje pozdravljamo ovom prilikom jer nas i tamo gledaju. Tako da, da, zaista, važno je da se sklopi ta energija, da uživamo i ja samo moram da pomenem da sam još jedan važan projekat radila ove godine, a to je projekat o Romima. Amaro Ternimpea, Amaro Barvalipea, ovdje sam malo promijenila snimateljski deo ekipe, kolega Daniel Kop je sa mnom odradio. Denko, sada molba za tebe da nam Dača mahne, zaista sa svojom opremom, sa svim onim što je bilo neophodno, također dron, naša investicija, televizije Pirot u ovoj godini, jedina investicija. Dačo, hvala ti mnogo. Zaista i serijal je odlično prošao u Pirotu, ali i dalje predsjednik Nacionalnog saveta Romske nacionalne manjine, Dalibor Nakić, nam je čestitao na ovakvom projektu, tako da i na to možemo da budemo ponosni. Da, to su oni projekti koje je ministarstvo kulture podržava i to je dobro, ali eto, Boro, jel imaš sad još... malo ja, pa moram da dođem do reči. Vratit ćemo ja se nadam da nas jedna lepotica gleda sad kod kuće, Danka, Danka, ako nas gledaš, mi te volimo, nadam se da navijaš za mamu, tako i treba, da slušaš tatu i deka Dragana i drugog deku i baku, ali ono što Vanja želim da pitam, ovaj pehar izgleda prelep, trofej, kako da ga nazovem, ali ja mislio da je Danka bila kriva što je taj trofej otišao u paramparčat, međutim, Danka nije kriva, ja... Mašem Danki, izvinjavam se zbog toga, ali je deka Dragan umetnik, pa je on ovo sastavio, ni vajar ga ne bi tako napravio. Vanja, moram vam tu anegdotu, ali je zaista za sreću. Deka Dragan je to, ne deka Dragan, da se ne naljuti. Jeste deka, sad ga svi zovemo deka. Dankin deka, ali... Zlatna Nika pre otprilike dve nelje uparam parčad, mojom nepažnjom nije Danka kriva. Danka je mnogo plakala i rekla je zašto si polomila nagradu. I onda ja sad ono u parčiće i to sve. I onda je tata, naravno, pošto je tata umetnik, ima te neke specijalne lepkove i onda je gledao sa slike kako bi ona trebalo da izgleda. I stvarno, tata hvala, sklopio je Niku sam i rekao nemojte mnogo tamo u studiju da, je ovo, da ne padne ponovo. Ja sam rekla dobro, neću samo dok smo ovdje na snimanju pa ću posle da vidim nekako da je zaštitimo. Ali moramo pored Niki da spomenemo još jedno priznanje, to je priznanje Naleda, Vanja, tebi za jednu priču o tome koliko je važno da budemo i društveno odgovorni, koliko je važno da brinemo o zaštiti životne sredine, koliko je važno u stvari da pričamo o tome. Čini se da je to negdje, ako možemo da kažemo, tema broj 1 u posljednje dve godine, nekako taj ekološki glas se sve više i više čuje. Eto, naši gledalci mogu da vide u stvari kako izgleda. Neću da polomim ovo, vodit ću. Nema veće, tata će to da sredi. Dan, hvala ti puno. Čekali smo dugo nekako na rezultate tog konkursa. Ja sam i zaboravila da sam konkurisala zapravo za tu nagradu. I da, ka boljem upravljanju otpadom do hrane, da kažemo kako se stvari zove konkurs. Tako, ja sam radila prilog o regionalnoj deponiji, o svemu, o onome što oni rade, o njihovim aktivnostima i posle nekih, pa možda i 6 mjeseci trebalo je da budu rezultati konkursa u maju, međutim, krajem oktobra su me pozvali i rekli da sam dobila nagradu i ono što uglavnom ljude zanima da ovo je prva nagrada gdje sam dobila i onu neku financijsku, da kažem, podršku, 60.000 dinara za tu nagradu i zaista lepa stvar od Naleda. Nećemo više sa mnom, molim vas. Previše smo se nahvalili, lepo je, ali dovoljno. Pa ako sami sebe ne hvalimo.